Nastavimo naše druženje. Evo smo ponovo u studiju naše televizije u Beogradu. Ovo direktno prenosi BN televizija. Svima veliki pozdrav. I srećna nova godina, naravno. Evo, 2016. Tako je, zaboravili smo na početku da kažemo svima srećnu novu godinu. Idu sada, naravno, i ide puno dalje uspeha veče, pa ide, i napretka tako svima. Je, pa Božić, tako da je sve, sve ide svojim tokom. Ušli smo u novu godinu. Lepo smo ušli, ali nekako odmah posle tog lepog ulaska je usledilo ovo nevreme. Pa vreme mu je, šta da se kaže. Ajmo da pogledamo mi pre svih priča kako je Rakovica otvorila svoje srce. Dakle, tačno tako. 1. januara ulica Otvorenog srca u Rakovici. Rakovica Otvorenog srca. Broj jedan, da pogledamo, evo, da, to je vrlo jedna zanimljiva priča i ja mislim da Rakovićani treba da budu srećni što imaju to već tradicionalno. Tako. Tako. Ovde i naš predsednik opštine, molim vas. Dobar dan, dobrodošli. Dobrodošli u Rakovicu Otvorenog srca. Ja ću samo da vas pozdravim, da vam poželim sve najbolje u novoj 2016. godini, da ste zdravi, da ste dobri, da slušate mame i tate i da uživate. Sa na bini ko ima, molim vas. Slike ćete moći da vidite na Facebook stranici opštine. Ajmo, zvezdice! Ulica Otvorenog srca u Rakovici uz pomoć našeg sponzora jer je moj izdavač obezbedili smo 500 paketića koje delimo deci Rakovice, besplatno klizanje, besplatan Luna Park, lep program za decu, skupljamo, prodajemo crvene nosiće, kuvano vino i za našeg malog Vuka Lojkovića za treću operaciju skupljamo novac da bi smo mu pomogli da se oporavi i da se pridruži našoj deci ovde sledeće godine, Bože zdravlje. I želeo bih da poželim srećnu novu godinu svim gledaocima naše televizije, specijalnoj emisiji Uz jutarnju kafu. Sve svaka čast. Lepo zaista bilo. Svaka čast na ovoj ideji, ona već ovo je koji put pored? Ovo je peti put. Peti put pored. Već, odnosno četvrti put, pardon. Svejedno. Ulica, imamo tu već jednu tradiciju, kažem imamo jer ja sam tamo i bio i bit ću. Lepo je. Koncepcija Ulica Otvorenog srca u Rakovici je posvećena prvenstveno našim najmlađim sugrađanima, ali i njihovi roditelji se lepo provedu. Fenomenalno se provode i svi su raspoloženi, nasmijani. A ovakva jedna akcija, gospodine Kotliću, ne košta puno, ali košta samo u toj nekom želji da se napravi ovako nešto, da se uđe evo na ovaj način u Novu godinu. Što tako da ne? Je, tako je, da veselo, radosno uđemo u Novu godinu. Imali smo problem sa hladnoćom, ali tako je to u januaru, šta da se radi. Pa dobro, sada vas kao direktora, bivši, pa moram da kažem, RHMZS, jer ste često s njima u kontaktu. Jesam, to su moje drage kolege. Jel vam nedostaju malo? Pa ja sam godinama radio u tom preduzeću, odnosno u zavodu. Godinama sam tamo radio, vremenom napredovao. Jedno vreme bio i generalni direktor, sad sam predsednik opštine Rakovica. Kad prođe mandat, ja se vraćam na svoj posao u Hidrometeorološki zavod Srbije.
Znači, potpuno ste u materiji kad pričamo o vremenu. I ajde pa nije, sad... nije, ja se ne bavim prognozom vremena, ali niti sam se time bavio, ali... Hidrolog, jel? Da, ali poznajem. Poznajem tu... više nego običan građanin, jel? Da. Dobro, ovo je bila radost za najmlađe. Međutim, ovi stari što vode te najmlađe, oni ipak imaju neke drugačije želje ili drugačije, pa da kažemo, zahteve kada, su, kada, su, kada je opština Rakovica u pitanju. I sada malo da krenemo u tu priču koja je sad poprilično ozbiljna. Dakle, rešavanje komunalnih problema. Sad prvo da se dotaknemo odmah budžeta. Kakva je situacija kad je budžet opštine Rakovica u pitanju? Kakva evo, pa, kakva je situacija? Od toga se zavisi. Da kažem, evo, oko 9,5 miliona nam je budžet ove godine nominalno manji nego prošle godine, ali obzirom na sve uštede koje smo sproveli, najviše na platama, jer je smanjen broj zaposlenih, a onda i na nekim drugim troškovima, nama je realno 20% veći budžet, odnosno 20% više imamo novca za ulaganje u neke potrebe građana. Plus ove godine ćemo imati i kapitalni deo budžeta koji služi najpre za rešavanje tih komunalnih problema građana. I ideja je da ove godine odradimo asfaltiranje što god možemo više. Imamo jedno obećanje od prošle godine gore na Sunčanom bregu, jednu ulicu smo asfaltirali. Građani su se bunili, a što ne ovu, nego onu. Naša ideja je bila da tu ulicu asfaltiramo da bi što pre popravili gradski saobraćaj tamo i za sad imamo obećanje da će sredinom januara da krene nova linija 506, kružna linija na Sunčanom bregu. Znači, to je, zbog toga smo asfaltirali tu ulicu, a sledeće godine ćemo uložiti još i ide da uložimo... Čekajte, sledeće godine mislite novu? Pardon, da, ja sam još u prošloj godini. Tako je, ove godine, ovo je već 2016. Tu smo znači, ove već. Godine, čim krene lepo vreme, krećemo u realizaciju tih ideja. Dakle, Sunčani bregisti, kako se nazivate. Dakle, ovako, Sunčani breg je pre par godina bio jedno mesto potpuno kao da ste negde u prašumama Amazonije, u smislu bez puta, kad padne najmanja kišica, ljudi su bili u ogromnom problemu. I sada je to, naravno, urađeno mnogo, ali tako. Zaista mnogo. U ovom trenutku je Sunčani breg povezan asfaltnim putem sa obe strane. Sa obe strane. Imamo i... liniju 505, minibus liniju koju smo uveli u toku 2015. 2016. početkom već kreće linija 506. Tender za izgradnju kanalizacije ovog dela, znači Sunčani breg te padine prema manastiru, dole je već raspisan. I počinje... Pa u toku ove godine počinje izgradnja. Kanalizacija. Tako je. Onog drugog dela Miljakovca 3, znači padina prema Voždovcu, ne može ove godine da krene jer još nije završen Jelezovački 2017. kolektor. U toku ove godine se završava Jelezovački kolektor i 2017. Bože zdravlja krećemo izgradnju i te kanalizacije. Banja Luka, dobar dan. Izvolite. Ili mogu govoriti? Da, izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar ja dan. Se javljam iz Banja Luke. Znam. U vezi ovoga gospodina što se javio iz Šida. E, kažite. Što kaže da ne zna kud da se obrati kako bi se vratio kući. Posavetujte ga. Pri vladi Republike Srpske postoji ministarstvo za izbjegla i raseljena lica. Aha. I treba tamo lijepo da se obrati da bi mu oni objasnili i rekli što treba da uradi. Ja sam isto to radila i dobila sam svoju kuću. Aha. Evo, znači, to je savjet. Hvala vam što ste to uradili. Pa ako taj čovjek gleda nek... Siguran sam da gleda. Da gleda ovaj program jer je sam učestvovao u njemu i pretpostavljam... Ima ministarstvo za izbjegla i raseljena lica, lijepo nek se javi i oni će mu to objasniti. Sjajno što ste se javili, hvala vam na pomoć. Zaista vam hvala. Hvala vam puno i nisam vas pitao kako je vreme u Banja Luci, jeste tu? Niste tu više, dobro. Pa pitam slično kao i kod nas. Kod njih je palo čak više snega, ali oni nemaju košavu, pa im je povoljnije u tom pogledu. Ovde kad je košao, onda smetovi nanosi. Košao nanosi, to je problem. Uh-huh. Dobro, to su lepe vesti za stanovnike Sunčanog brega, odnosno Miljakovca 3. Prošle godine smo već krenuli, krajem prošle godine, izgradnju kanalizacije u naselju Ljubiša Jelenković. Ajmo sada to. To je velika kapitalna stvar. To je Resnik. Resnik, da. To je jedno veliko naselje, preko 500 domaćinstava.
od kad postoji naselje, kanalizacije tu nije bilo, znači pokušavamo da rešimo, to su nam akutni problemi građana i to pokušavamo da rešimo i ove godine, hvala Bogu, već smo krenuli sa raspisanje tendera za izgradnju doma zdravlja na Labudovom brdu. Evo, 39. godina kako je privremeno rešenje doma zdravlja. Dobili smo građevinsku dozvolu u toku prošle godine. Projekat smo već imali, malo je preuređen u skladu sa novim zakonom. I evo, raspisanje tendera očekujemo negde tako u martu možda da počnemo sa radovima, možda i ranije. Ljudi sa Labudovog brda će moći sada da mnogo brže u toku ove godine, da ne pogrešim, znači u toku ove godine i da ga završimo, da se useli dom zdravlja Novi Labudovog brda. Ajte sada vi iz Rakovice, tako? Halo? Halo, dobar dan. Odakle vi zovete? Dobar dan. Iz Starog Košutnjaka. E, ajte. Izvolite. E, ovako. Nama non stop obećavaju neki prevoz. Aha. Mi smo ovde bazirani na trojici i 42. To je kriminal kako prevoz ide. Dokle oni misle više da mi ovde smo kategorija otprilike nekih ljudi, ali zato su nam porezi fantastični. Čekajte polako. Ajmo polako. Šta ne valja kod 42 i kod tramvaja trojke? Kod 42 ne valja zato što je to autobus ko to tamo peva pod jedan, a pod dva tako retko ide. Pa ste da vam kažem, ima ovde jako velike populacije i sa Kanarevog brda i sa Dedinja i mi o trojici nećemo da pričamo, a opet ne radi. Kako oni misle da stvarno nama obezbede jedan normalan život? Na koga mislite kad kažete oni? Pa mislim na opštinu. Aha, ja, tako ja, konkretno, ja, nemojte oni. Porez. Ja sam porezni obveznik. Dobro, pa svi smo. E, i na elementarno da mogu da izađem iz ove rupe. Pravo da izađem iz ove rupe. Joj, gospođo, sad bih ja mogao da s vama polemišem oko toga, ali dobro, neću. Nema... Neću. Četiri godine slušamo da će biti prevoza. Dokle? Dobro. Kad ste se doselili u tu rupu? Pa, pre 20 godina. A što? Što ste se doselili tu kad tu ne valja? A mislite to? Pa pitam vas. Ja bi najviše volao da sam na Havajima i da... Ma ne, pa zato vas pitan, draga gospođo. Da li me razumete? Ja sam se doselio svojvoljno na Miljakovac, tede ničega nije bilo. Ali ničega, ni prevoza. Mi smo dobili prevoz tek prošle godine, polovinom prošle godine, 505 i vrištali smo ceće. A vi pričate ipak o nečemu drugom. Nema veze, evo tu je predsednik opštine, sad ćemo da pokušati da vam odgovori. Pa hvala vam puno. Imamo, građani su uvek u pravu. Nema tu. Zašto se neko negde doselio? Ja sam se doselio na Petlovo brdo zato što kad sam se doseljavao na Petlovo brdo, doselio sam se tu zato što je bio jeftiniji stan nego na nekom drugom delu. Nisam imao više novca i to je to. Znači, ali to nije razlog da neko nema uslove za život. Slažem se. Ne možemo svi da očekujemo kao na Terazijama, ali je činjenica da je ova vlast u poslednje vreme, prvenstveno opštinska, ali i gradska vlast je mnogo toga učinila da nama, opštinama u rubnim delovima grada i prigradskim opštinama više pomogne. Ove godine je budžet tako koncipiran da je što je opština dalje od grada, ima više novca. Znači, to je jedan princip koji je zauzet. Što se tiče gradskog prevoza, time se bavi Sekretarija za saobraćaj, jedno gradsko saobraćajno preduzeće. Oni su uradili elaborat o gradskom saobraćaju koji od 80. godina nije rađen. I na osnovu toga se koncipira gradski saobraćaj, znači treba da krene ove godine po tom novom konceptu. A koncipiran je tako u odnosu na potrebe građana. Ja sam zadovoljan tim rešenjem. Znači, biće promjena u tom smislu? Biće promjena. Ja sad ne mogu da kažem da će građani Starog Košutnjaka biti zadovoljniji. Jednostavno, u skladu sa mogućnostima gradskog saobraćajnog preduzeća i potrebama građanina, napravljen je neki najoptimalniji red vožnje. Aha. Eto, to je odgovor za ovu našu dragu gospođu iz Starog Košutnjaka, koji je mnogo lep deo. Ja ne mogu da kažem da ti građani u Starom Košutnjaku su idealno povezani sa gradom, ali mislim da je linija tramvaja 3 pristojna linija.
Pa ne samo to, nego hoću da kažem da je Stari Košutnjak jedno od najlepših mesta u Beogradu. Zato mi je bila ta kategorizacija sa Rupom nekako bila čudna. Nije. Pa dobro, ima tu u Starom Košutnjaku dosta... dosta tih starih objekata, dosta loših objekata. Pa znam, ali generalno ta lokacija je mnogo lepa. Ja znam, evo, složit će se svi koji tamo žive. Pa, ja bih, i Sunčani breg je jako lep, ali ljudi, evo, sad tek treba da dobiju kanalizaciju. Tek sad, nemaju kanalizaciju. Ako uopšte to bude moguće u smislu nekih financija, tako da je sve to mnogo košta. Pa košta, ali niste rekli. To je ono što treba da uradimo i radimo. Neko iz Batajnice sada, da čujemo šta vi kažete, izvolite. Halo, dobar dan. Batajnica pod snegom. Jeste, dobar dan, ali možda se podnese. Imamo drugi problem. A to je... Ja vidim kako lepo pričate o kanalizaciji. Sunčani breg će dobiti, dobit će ovaj, dobit će onaj. Batajnica je naselje koje postoji 300 godina. Mm-hmm. I nema kanalizaciju. E sad me pitajte vi zašto su se naši preci tu doselili u Batajnicu pre 300 godina. Zašto su se vaši preci doselili u Batajnicu? Molim? Pa pita vas to. Da, pa to mora da pitate naše prece. Daleko bilo, nemojte gospođu mora. Ajte, pomerite se s mesta. Kad je Alpina osnovana, kad je Plavi horizont osnovan i dobili su kanalizaciju, pa to je sramota, pojačaj malo da čuješ. E to kada dođe predsjednik opštine Zemun. Nemojte to sad. Predsjednik opštine Zemun, pa briga njega. Pa njega da ću kad... Batajnicu. Pa kad dođe. Oni su kod nas na vlasti 30 godina, bre, u Batajnici. Ko je na vlasti 30 godina? Pa istu vlast imamo 20 godina u Batajnici. A kako je to moguće? Pa šta se pravite i vi šašali kad znate ko, kako pa je to moguće? Pa ne pravi se šašali, nego ko je to vlast tamo 20-30 godina? To je bio Srpska radikalna stranka i sad ovi što ste presvukli. Ajde, nemojte tako, molim vas. Pa nemojte tako, nemojte mi pričati. Mi davimo se u pa, tekarijama. Pa svi se presvače, gospođo. Idite u školu Pinkijevu, pa vidite zid. Gde se užina sprema za decu. Zid deli novu zgradu gde ljudi preko od piva, oni gajbi, po njima hodaju i ulaze unutra. Ajte ovako, kad dođe predsjednik opštine Rakovica tu, kad dođe predsjednik opštine Zemun, onda ćemo da sve te teme otvorimo, pa ćemo da čujemo ko se preslači, ko se ne preslači, sve tako. Sve ćemo oni su se presvukli, a mi odlično, ispatamo. Hvala puno, shvatili smo da su se ljudi preslačili. Što je dosta higijenski, čini mi se da tu ništa... Pa ja sad kažem, zaista hvala vam puno. Dačo! Ajde. Bre, Dačo. Ajde, brate, da malo udarimo neki tempo ovde. Rekao sam gospođi hvala, rekla je šta je imala, shvatili smo poentu i završila je priču. Sad jasno, pa dobro, svako ima svoj problem i svakom je njegov problem najveći. Mi se trudimo da što više problema rešimo i ja mislim da, bar u Rakovici, da zadnjih 3-4 godine je urađeno više nego u prethodnih 15-20 godina. Normalno ne možemo probleme koji su se gominali decenijama da rešimo u nekoliko godina. Idemo, rešavamo i rešit ćemo ih. Ne, ja samo hoću da kažem, slobodno se vi javljate. Ja ovako malo upadnem u neku vatru kada se čini da malo krenete da ponavljate neke priče. Imati razumevanja za te ljude. Imaju problem i traže rešenje svog problema. Ne, ušli smo tu neku političku varijantu koja u ovom trenutku zaista nije bila korektna sa strane ove gospođe. Jer šta te sad to znači? Širimo temu tamo gde zaista nema mesta. Mi ovdje pričamo o problemima građana, o rešavanju problema građana. Ajmo sad ovako mi da pogledamo nešto, pa ćemo da se vežemo i za tako neke stvari. Kada je legalizacija u pitanju na opštini Rakovica je održana jedna velika tribina, toliko je to bilo važno za ljude da se informišu na pravi način, da je mnogo ljudi praktično ostalo izvan Save. To je tribina na kojoj smo hteli građanima da približimo, da predstavimo novi zakon o ozakonjenju. Imali smo eminentne goste, bilo je puno ljudi, bilo je puno zanimljivih, interesantnih pitanja. Ja se nadam da smo uspjeli u svoje nameri. Tribinu možemo ponoviti u nekom periodu budućem. Jer je sala bila mala da primi ne za sedenje, nego nije bilo mesta za stajanje u sali. Toliko je ljudi zainteresovano. Sami su posetioci predlagali sportski centar ili neko drugo mesto. Ozbiljno? Neku halu da... Neku halu, da. Ajmo da pogledamo, odnosno da čujemo Lastu, pa ćemo da pogledamo tu reportažu. Halo, dobar dan, izvolite.
Dobar dan vama i vašim gledalcima. Danas, 4.1.2016. Lasta vozila po redu vožnje i vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da će biti uključeno 493 vozila, planirano 4.437 polazaka. Od svih naših dispečerskih centara imamo informaciju da su svi regionalni putevi prohodni. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas smo ispratili Poreč, u 8.00 Pariz, 10.40 Beč, u 17.00 ćemo ispratiti Split u 20.20 i Ljubljana u 21.00. Dolaz iz Geteburga, Ciriha, Pariza i Ljubljane. Dodatne informacije o polasima autobusa i o dolasima na telefon 0800-334-334 ili 3348-555. Dežurna ekipa infocentra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, a putnicima sretan put. Toliko za ovo uključenje. Srdečan pozdrav. I uvek kažemo, i ta mantra stoji, pogotovo sada kad je minus, ne znam nije koliko, 10 i kada duva ova koša, kad je led. Ljudi, vezujemo se, palimo svetla, zaista ne mogu da shvatim, gledam ljudi po ovoj magli i voze bez svetla. Bez, da, tako. To je strašno. Nemojte da se igrate sa tuđim životima ako, već nećete, ako se već igrate sa svojim, ali u svakom slučaju, hajde malo sada da se fokusiramo, da budemo oprezni, da vozimo 20 na sat ako je potrebno i 10 ako je potrebno, ali bolje da se negde stigne i za pola sata zakašnjenja da se ne stigne uopšte. Toliko o tome. Molim sada ovaj broj 3 za našu režiju. Pogledat ćemo ovo kao reportažu. Da se vidimo posle. Aha. Da se toplo. Neću se zivu da kvari. Ne skida se. Dobro je. Da, ali neću i da zavrata. Ja sam pitala, mene je dovela malo jedna. Danas imamo za cilj pre svega da približimo zakon o ozakonjenju građanima Srbije. Ovaj zakon pre svega predstavlja javni interes za sve građane Republike Srbije koji imaju nelegalne objekte. Šta znači javni interes? Znači da ovaj zakon pre svega neće doneti značajna sredstva budžetu Republike Srbije, ali će svakako doneti mnogo toga dobrog građanima koji su, nažalost, imali priliku da godinama unazad imaju nelegalne objekte i veoma, veoma komplikovane procedure. Ovaj zakon pre svega donosi jednu jednostavnu proceduru i građanima Srbije pomaže da što pre svoje objekte legalizuju. Gradska opština Rakovica je prepoznala potrebu građana. Zakon koji je donela vlada Republike Srbije na čelu sa premijerom Aleksandrom Vučićem je donela jedan dobar zakon koji sada moramo da primenimo. Naše je da zakon približimo građanima, da im pomognemo, da se bolje snađu. Učinit ćemo sve što je u našoj moći. Jedan od prvih koraka je i ova tribina na kojoj će govoriti eminentni govornici, ljudi koji dobro poznaju zakon i koji će najbolje znati da nam objasne šta i kako treba da radimo. Postoji manir opštine Rakovice da vrlo neke aktualne i važne teme se obrađuju u kategorija ovih, ili već kako da se to kaže, tako je, pa trudimo se da se približimo građanima. Upravo to. Nije samo to, trudimo se da izađemo i na teren, da održimo zborove građana i na terenu, da razgovaramo s ljudima, jer se tako najbolje čuju i potrebe, i čuju i vide na terenu. Tako da tribine smo držali, recimo tribina o poljoprivredi je bila u mesnoj zajednici Resnik. Tačno. Jer je ideja bila da se približimo građanima. Na nekoliko takvih tribina sam prisustvovao. Malo sam se prehladio ovih ljudi, dana. Ljudi potpuno otvoreno, kao i ovde u ovoj emisiji, potpuno slično. Dakle, ljudi imaju pravo na sobstveno mišljenje. To niko ne spori. Jasno. Ali nikako ne možemo da vređamo nikoga i nikako ne možemo pa ne, da namećemo drugome za, to mišljenje. Nema potrebe za vređanjem. Ja nisam i ne osjećam se uređeno. Ako neki građanin iznese svoj problem, pa mi smo plaćeni za to da ih rešavamo, a ne da se ljutimo, jel? A jasno mi je to, ali evo ova gospođa sad što se javila, krenula je ovde, malo smo krenuli u neke druge priče. Gospođa je ljuta što još nema kanalizaciju, ali je činjenica da kanalizacija je najskuplji građevinski objekat. I da ne može tako brzo, da ne možemo tako brzo da rešimo sve. Ja ne mogu sad da pričam o tom konkretnom problemu u Batajnici, ne znam situaciju u Batajnici. Pričam i u Rakovici. Ja sam iz Rakovice, ali sam ubeđen da postoji ozbiljan razlog zašto to do sad nije urađeno. Tehnički razlog. Gospodine Kociću, vrlo dobro se sećam da je bilo priče o novim radnim mestima,
Da je Rakovica, naravno, posle decenija praktično bila na jednom strašno lošem nivou, da su ugašene fabrike, da su mnogi ljudi izgubili posao. Nažalost, to je ono što je Rakovicu snašlo. Rakovica nekada je gigant industrijski. Pokušam da to kažem. Više desetina hiljada radnika je radilo u Rakovici, sada se to svelo na par hiljada radnika sa tendencijom smanjivanja. I mi se trudimo da taj problem rešimo. Znači, ono kako taj problem rešavamo. Radimo ono što je naš posao, što je naš zadatak. Tako da je u toku je izrada plana detaljne regulacije prostora oko Ibarske magistrale i obilaznice, znači nove industrijske zone Rakovice. To je nešto gde očekujemo izgradnju novih fabrika, mini fabrika, znači po obodu Rakovice, jer industrija nije za centar grada. Rakovica je praktično grad sa oko 120.000 stanovnika. Da nije gradska opština, bila bi grad u Srbiji, i za centar grada nije u redu da nam industrija bude u centru grada. Rakovica je tako nastala što je industrijski basen izgrađen u dolini, a onda su se naselja prstenasto širila oko industrije. Tako se desilo. Sada imamo situaciju da mi, ako gradimo novu industrijsku zonu, gradimo je na obodu grada. Isto tako, početkom godine treba da nam bude završen ovaj projekat detaljne regulacije jezera u Resniku i onda očekujemo ulaganje i nove investitore i nova radna mesta na tom području. A Capital Park, veliki tržni centar, trebalo bi već u drugoj polovini januara da krene sa izgradnjom, trebalo je i ranije, ali investitor iz Engleske nije hteo da počinje radove sa privremenom građevinskom dozvolom, nego se čeka konverzija zemljišta i da se dobije građevinska dozvola, i onda očekujemo da krenu radovi. Tu očekujemo novih 1000 radnih mjesta na izgradnji, a kada se krajem godine završi, znači radit će 500 ljudi. Ja sam sa gospodinom iz Engleske razgovarao, sa glavnim investitorom, molio ga da najviše ljudi iz Rakovice tu nađu radna mesta. On se sa mnom složio, rekao je da je to politika njihove firme, da i njima odgovara da ljudi koji rade kod njih bliže stanuju. Tako da smo se tu vrlo dobro našli, što bi se rekao. Izvolite. Rakovica ponovo, je li tako? Jeste, jeste. Izvolite. Pa, alo? Da, slušamo vas. Nešo? Molim. E, zovem se Miljakovca 1. Dobro. Pitajte predsjednika opštine... Pitajte ga vi. Čujem vas, recite. Ja sam adaptirao Potkovlje 2010. godine. I ta adaptacija koštala oko 700.000 dinara. Dobro. Opština Rakovica je sad povećala vrednost tog objekta 700 puta, tako da vrednost objekta iznosi sad 5,5 miliona dinara i udarili su mi porez 22.000. A zgrada je stara 43 godine. Pa me interesuje kako je moguće da adaptacija potkrovlja koja je stara 43 godine tretira se kao novogradnja, i ako je zgrada stara 40 godina, 43, onda je i potkrovlje. I zašto je 5,5 miliona procenjena vrednost tog potkrovlja? To mi je prosto 700 puta, to mi je prosto nemoguće. Ako mogu da odgovorim. Izvolite. Prvo da vam kažem, poresku politiku u ovoj državi ne vode opštine, a pogotovo ne gradske opštine. Ono na čemu smo mi insistirali kao gradska opština, to je da se poreska politika promeni, odnosno baš ta porez na imovinu građana, i grad Beograd praktično je zauzeo isti stav, i sad se rade nova zoniranja, tako da očekujemo da sledeća podela bude malo pravednija, jer i mi smo uočili taj problem. Da li to znači da će gospodine ponovo da bude to procenjeno? Ja verujem da hoće, ali kažem, gradska opština se ne bavi porezima i poreskom politikom. U gradskoj opštini sede ljudi iz poreske uprave, odeljenje za Rakovicu, ali to je organ poreske uprave, a ne gradske opštine Rakovica. Tako da mi na njih ne možemo da utičemo. Utičemo tako što kao gradska opština zahtevamo da se napravi za naše građane pa pravednija raspodela poreza na imovinu. Ja mislim da ste sada to čuli, jer ste tu još uvijek. Dobro, niste više, hvala puno što ste se javili, ali gospodine Kociću, mi i očekujemo da sada ljudi jave
sa konkretnim nekim pitanjima ili sa nekom mukom koja ih mori, a žive na teritoriji opštine Rakovica, pa da pitaju ovako iz prvog pitanja. Slobodno, slobodno. Ja sam tu da odgovorim na pitanja, ukoliko mogu, normalno. Naravno. Samo je trebalo bi da ljudi uglavnom znači traže posao ili žale se na porez, na neke stvari na koje u kojima gradska opština ne može direktno da utiče. Znači, vlada Republike Srbije vodi pozitivnu politiku na osnovu koje se može očekivati stvaranje novih radnih mesta. Treba da nam svima bude jasno da nova radna mesta niko ne može da stvori čarobnim štapićem. To je stvar ekonomije, stvar politike vlade. Gradska opština se u to uklapa tako što na osnovu te politike vodi politiku da se stvore uslovi za otvaranje novih proizvodnih kapaciteta koji će da zaposle građane. To je to. Odnosno, gradska opština Rakovica, kao bi bivša industrijska opština, ide pravcem razvoja turizma. I u budućnosti gradska opština Rakovica treba da bude jedna od turističkih destinacija grada Beograda i Srbije, jer u tome vidimo perspektivu, a industrijska zona treba da bude na obodu Rakovice, na obodu celog Beograda, što je opet deo politike gradske opštine Rakovica, odnosno ove vlasti, da ljudima učinimo život boljim, da imaju što više lepih stvari, a što manje problema. U Rakovici se jako lepe stvari događaju tokom godine, ali to ćemo se malo kasnije podsjetiti odmah posle vas. Vi zovete se Petlovog brda, ako se ne varam. Da. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Slušamo. Da, zovem se Petlovog brda. Ja sam Snežana i htjela bih da pitam predsjednika opštine da li postoji mogućnost da se uvede jedna gradska linija od okretnice 59 i 56, da ide preko Banovog brda ka centru grada. Mi nemamo takvu liniju koja ide direktno od Petlovog brda preko Banovog brda. Znam. Evo i ja sam stanovnik Petlovog brda, pa poznat mi je problem. Moj otac isto stalno me podsjeća, ajde, bilo bi dobro da se otvori linija, jer Banovo brdo je za nas jedan, da kažemo, centar gde ljudi odlaze u kupovinu, u šoping, u šetnju čak. Na pijecu. Tako je. Dok mi u Rakovici ne napravimo takve prostore, odlaze na Banovo brdo. Ali, to je, kažem, zahtev smo već ranije upućivali sekretarijatu za saobraćaj. Na osnovu ovog elaborata, koliko ja znam, nije predviđena takva linija, tako da ne mogu da obradujem moje komšije. Tu smo, ne možemo da se lažemo. Znači, situacija je takva, elaborat je pokazao da za tim ne postoji potreba. Da li postoje mogućnost da se produže linija 23? To je neka ideja koju smo predlagali, praktično. Ili 53, ili bilo koja ide preko Banovog brda. Predlagali smo to, nije predlog prihvaćen. Ja mogu, ono što mogu da vam kažem, da ću da opet da tražim od sekretarijata za saobraćaj da nam neku od tih linija. Linija 23 je ovako već predugačka, to je... Dugačka, to je zemljena? Ne, 53, a 23 ide sa Karabuna. Aha. Sa Nove Karabune na Vidikovac, ona je dosta duga. Kažete. Mi smo osakačeni za tu neku liniju koja ide preko Banovog. Dobro, čuli smo sada. Hvala vam puno. Ja sad se molim, 53, 23, bilo šta, Banovo brdo. Dobro, čuli smo. Evo, predsjednik opštine Rakovica je čuo. Ako može nešto se učini. Probaćemo opet da... I tamo i on živi, vaš komšija, znate. Pa njemu to valjda nešto značilo. Dobro, ajde sada se podsjetimo lepih stvari koje su se događale tokom godine. Dakle, bili su tu i sportske manifestacije, karate turniri, trojkom protiv zavisnosti, rukometni turniri, fudbalski turniri, mačevalački turniri, šahovski turniri. Sve sam lično pratio. Pa znam. I vi, Boga mi, na svakom tih manifestacija. Trudim se da stigne su. Pa stizali ste, Boga mi, stizali ste na koncert Riblje čorbe u okviru Rakovičkog leta, ali ja ne bih sada... S time smo završili Rakovičko leto. Jesmo, ali ja bih sad nešto da se podsjetimo jedne zaista divne scene na travnjaku kod McDonald'sa se dogodilo sljedeće. Broj 6, ostavite nam otvorene mikrofone da možemo malo da komentarišemo odavde. Broj 6. Ajmo radi, deca.
Ko je desna ruka? Idemo desna ruka gore. To je bilo znači u toku jula i avgusta u okviru Rakovičkog leta svakog petka i subote. U toku jula je to bilo na Miljakovcu, u Miljakovačkom parku, odnosno parku Srpsko-japanskog prijateljstva. A u toku avgusta na Vidikovcu kod McDonald'sa. Znači, kreativne radionice i plesna škola Natalije Ivica su, znači, manifestacija zvala Družimo se na svim jezicima sveta. Potpuno je bilo divno. Gde je plesna škola Natalije Ivica predstavljala plesove iz raznih zemalja. Evo ova devojčica u belim pantalonama što je vidimo. Da čujemo gospodina Kocića. Da čujem sebe. Da. Ne veze, mi sad pričamo preko toga. Ali ova devojčica je sa Miljakovca. Znači ona je u toku jula dolazila na druženje u Miljakovački park. Kad se u avgustu preselili na Vidikovac, ona je dolazila i na Vidikovac. Evo sad gledamo kako to plesna škola Natalije Ivice, odnosno to su mladi iz te škole, tako koji na travnjaku, meni to bilo fenomenalno, u patikama, ali bogam jedan ako žestok tango je tu pao pa... To su takmičari, to su... Hoću da kažem da eto koliko može čovjek, samo koliko ima dobru volju i dobre ideje i plemenite neke pobude, da eto sa malom, sajste malom... Ja mislim da je Ivica posle toga gostovao kod vas. Jeste, bio je nas Ivica i puno pozdravljamo i njega i njegovu čerku i njegova čerka, koliko znam. Ali hoću da kažem da evo, pojente u celoj toj priči, praznik za oči, nešto se lepo događa. Rakovica se pokrenula, gospodine Kostić, ja to moram da kažem, i deo sam tog tima sa velikim srećom i zadovoljstvom, kažem, koja je učestvovala u toj priči koja se zove pokretanje tog točka koji je zaglibio u tom nekom blatu, tako je, pa, beznadja. Ja Rakovicu nemaštine vidim znatno drugačiju nego što je bila. Ali točak se pokrenuo. Znači, ne sivu, nego sjajnu, lepu i... E, to je ta nova Rakovica. Evo, kroz ovu mladost, kroz ovaj optimizam, kroz sve ovo što se događalo, i ovo nije jedino, kažem, ovo sam ilustrovao, bilo isto i koncerta, naravno, i svega toga, nešto ćemo u toku ove emisije da pogledamo, ali kažem, ovo mi je nekako ostalo upečatljivo. Mnogo, evo, dečice koje su presrećne, srećne, treba mi izmamiti taj osmeh, tako? Tako je, to je naša budućnost. I primetili ste verovatno da je većina manifestacija koje u Rakovici radimo, preko 50% je namenjeno našim najmlađim sugrađanima, jer tu vidimo budućnost našu. Da, ta budućnost se stariji, odnosno roditelji gledaju i kroz to koliko njih u porodici radi. Evo sad smo čuli da se taj neki, to nije samo tržni centar, je li tako o čemu pričate preko puta opštine? Jeste, tržni centar, veliki tržni centar. 500 ljudi će tu raditi. To je za Rakovicu značajno. Više nam znače proizvodne hale gde bi se zaposlili ljudi koji su u ovoj našoj tranziciji ostali bez posla. I na tome radimo, zato pripremamo tu novu industrijsku zonu. Ali nam je svako radno mesto značajno. Sada bih volio da malo pričamo o tim radnim mestima, jer kada je ta industrijska zona, koliko sad od tih 25.000 ljudi, koliko je praktično ostalo bez posla? Da se razumemo, nisu svi ti ljudi koji su radili u Rakovičkom basenu i živeli u Rakovici. Neki su dolazili. Neki su, jesu. Ali kažu da je negde 25.000 ljudi ta radnička Rakovica imala zaposlenih. Ajmo da kažemo da je dobar deo živeo tu. Jeste dobar. I dobar deo tih ljudi ima neka svjedočanstva koje o tome govore, su ostali bez posla. Kojom dinamikom predviđate da će taj problem u jednom trenutku biti daleka prošlost? Mnogo me pitate. Pa pitam, zato što... Znači, pitate predsjednika jedne male gradske opštine, kojom dinamikom će ići, to je... Pravo da vam kažem, pitanje za ministra privrede, za ministra financija. Ja pokušavam da se u okviru svojih nadležnosti maksimalno angažujem i uradim što god ja mogu više. Znači, naše je da stvaramo uslove, da ne možemo nikog naterati da otvori fabriku. Ono što mi možemo u okviru gradske opštine Rakovica, da stvorimo uslove, da postoje uslovi da iko dođe i da počne nešto da radi. To je naš cilj. Jeste. Procene, kojom će to brzinom ići, to je teško reći. Za ovaj Capitol Park budući, koji će biti izgrađen, to je realno da možemo da pričamo. 500 radnih mesta, neko će reći, u odnosu na onih 25.000 nekadašnjih nije ništa. Za nas je to veliko. 500 radnih mesta je za nas veliko. Industrijska zona u toku ove godine treba da završimo plan detaljne regulacije. Na osnovu toga onda treba da se uradi infrastruktura
i da se, znači, to su sve višegodišnji projekti. To ja i kažem, ali postoji ta neka... Za jezero već to će biti brže, jer je plan detaljne regulacije pri kraju i tu možemo da očekujemo u toku ove godine već dolazak investitora i početak nekih izgradnji. Jedno od događaja koje nikako nećemo zaboraviti, to je Dan opštine Rakovica, je tako, i to je... 14. oktobar, Dan opštine Rakovica, to je prilika kad sumiramo rezultate iz prethodne godine, iz prethodnih 12 meseci i pravimo planove za naredni period. E sad ovako, da pogledamo sada, su izjave vas i gospodina Vesića, gradskog menadžera. Dan opštine Rakovica broj 9, ja bih volio da to pogledamo, da čujemo šta ste tada rekli. Danas proslavljamo slavu gradske opštine Rakovica, pokrov Presvete Bogorodice, i obeležavamo 71. godišnjicu od oslobođenja gradske opštine Rakovica, 41. godinu od postojanja gradske opštine Rakovica kada se odvojila od gradske opštine Čukarica. Ovo je prilika da sumiramo rezultate, šta smo uradili u ovih godinu dana, da postavimo nove ciljeve, šta ćemo uraditi u narednih godinu dana. Smatram da smo dosta uradili, postavili smo nove ciljeve, nove zadatke i nadam se da ćemo u sledećoj godini još više uraditi, a sve za dobrobit građana Rakovice. Znači, grad Beograd je ponosan na opštinu Rakovica, kao što je sam predsednik opštine rekao, a ova opština postoji 41. godinu i mi smo zaista danas srećni da možemo da konstatujemo da se ona dobro razvije. Rakovica imala svoje uspone i padove, njen uspon je nastao u vreme socijalizma, kada su ovde bile moćne fabrike, kada je Rakovica zaista bila mesto u kome se nalazila industrija grada. Kasnije, kako se vreme menjalo i kako se zemlja koju smo živeli raspala, kako smo imali sankcije, Rakovica je preživljavala jedan težak period, kada su uglavnom te fabrike ostale napuštene i nisu više bile ono što su nekad bile. I sada je vreme da Rakovica polako nađe svoje novo mesto na mapi Beograda, koje neće više biti industrijsko, jer više nikada nećemo imati industriju na taj način. Mi se okrećemo nekim novim industrijama, koje neće biti ono po čemu ljudi pamte Rakovicu. Prošle godine, tako već. Ja sam još uvijek u 2015. dogodio Rakovički maraton, odnosno trka patrijarha Pavla. Pa čitava manifestacija Rakovičko leto je prošle godine prvi put organizovana, a počela je Rakovičkim polumaratonom, trkom patrijarha Pavla, a završena koncertom Riblje čorbe. Imamo tu jedan i drugi prilog, ali ja bih volio sada da dok pričam malo o tim nekim stvarima koje su se prvi put dogodile, da pogledamo malo, to je broj 8 za našu režiju kao pokrivalica, pa da gledamo, to su zaista bili impozantni. Tu nam je bio i Vukašin Jovanović, naš Orlić, koji je svojim isto prisustvom to uveličao. On nam je pomogao da otvorimo maraton. To je manifestacija koju smo, kažem, prvi put ove godine organizovali. Polumaratonom smo otvorili Rakovičko leto, prvi put smo to radili. Na osnovu komentara ljudi koji učestvuju u maratonima i polumaratonima, moram da kažem da sam izuzetno zadovoljan. Pohvalili su naš polumaraton, poredili ga sa polumaratonima i maratonima u drugim gradovima koji već imaju tradiciju u organizaciji takvih trka. Mogu vam reći da su njihovi komentari toliko pozitivni da tvrde da je naš polumaraton koji je prvi put ove godine organizovan kvalitetniji i bolji od mnogih. Nije to izgledalo kao da će biti, da je to prvi put. Izgledalo je kao da je to već uhodano i da je bar 10 puta pre toga. Imali smo mi pomoć ljudi koji imaju iskustva u organizaciji, pa ne možemo mi sami smisliti odmah u startu šta i tako. Ali... Evo su naši sportisti. Gospodin Miličković je tako. On je državni sekretar u MUP-u sada. Evo ga, Vukašin. Da čujemo Vukašina.
u opštini Rakovica. Ovo je moja opština, tako da sam se rado odazvao ovom pozivu i mislim da treba što više ljudi dođe i da ispriča ovu trku. Orlić koji je plakao tamo, čuvene su te scene tako kada je, su osvajali svetsko prvenstvo. Tako je, po tome su ga svi upoznali. Pa nego šta su i treba po tome, pokazao čovjek da ima emocije. Sada će biti i scena kada se otvara, evo ga, gospodin Kocić, možemo i to da čujemo? Da vam zaželim uspešnu trku. Ovo je prva trka Patrijarha Pavla. Veliko mi je zadovoljstvo i čast da se trka tako zove. Nadam se da ćete uživati u ovoj trci i sa nama je naš prijatelj Vukašin Jovanović, mladi Orlić, verujem da ga mnogi od vas poznaju, došao je da podrži ovu našu manifestaciju. Hvala na aplauzu i ovim je trka otvorena. Je to pravljeno za šetnje. Za 600 kilo. Možemo sad lagano da... Tako je, bravo, hvala našoj reži. Da se malo podsjetimo. Ne možemo sve, gospodine Kocić, da pustimo. Tada je bilo preko 30 stepeni. Bilo je žestoko toplo, ali sad je žestoko hladno. Kaže gospodin Vladimir Cvetković, bivši general Crvene zvezde, general sekretar, ali dobro, nisam ni pogrešio mnogo. Kaže, naučio sam tokom svog života da se radujem svakom danu, bez obzira da li veje, da li pada kiša ili sunčano ili divno kao na Floridi. Svaki dan je vredan, da se lepo proživi i treba se radovati životu. Pa evo i danas, kažem, jeste malo hladno, Bože moj. Dobro. Hvala puno na ovoj priči, na ovom gostovanju. Šta možemo... Možda, evo, kao jednu novogodišnju poruku za sve naše Rakovčane, Rakovčanke pogotovo, evo, gledaju nas oni, sad ne mogu svi dobiju vezu, ali da čujem. Pa evo, trudimo se da uradimo što više za naše građane. To nam je zadatak, zato smo plaćeni, to nam je posao i time se bavimo. Ove godine očekujemo da asfaltiramo još više ulica nego prošle godine, rekonstruišemo, saniramo. Mogu da kažem da sam zadovoljan koliko je ove godine urađeno u Rakovici, jer čini mi se da nam je najmanje rupa u Rakovici u odnosu na ostale delove. Znači, očekujemo da krenemo sa rešavanjem staza, stepeništa, rukohvata za naše građane. To su te neke stvari koje opština može da uradi i trudimo se da, evo, ove godine, krajem prošle godine smo krenuli sa nekim radovima. U ovoj godini očekujemo da više toga uradimo. Kanalizacija se završava ove godine, Ljubiša Jelenković kreće ove godine, Sunčani Breg, Dom zdravlja počinjemo i završavamo ove godine. Ja se nadam da smo uradili. Na Dom zdravlja čeka 39 godina, a mi ćemo ga uraditi. Pa to je... Biće nama direktorka Doma zdravlja, da. Gošće, a pričat ćemo o zdravstvu, da. To je Dom zdravlja u kojem se inače i ja lečim. I znam kakva je situacija tamo, ono je strašno tamo. Gospodine Kociću, hvala puno. Nadam se da ćemo se tokom ove godine družiti. Očekujemo podršku u svim segmentima koje je bilo i prošlih godina. I kritike su uvek dobro došle. I sport i kultura, i kritike su. Bravo. Hvala vama što ste danas družili sa nama. Bili ste zaista na pravom mestu sa pravim ljudima, na pravim televizijama i u pravo vreme. Eto, sutra je ponovo jedna takva priča, ali vidjet ćete nešto potpuno drugačije. Dolazi nam jedan gospodin direktno sa Hilandara, a o svemu tome ćete čitati u najavama na našim društvenim mrežama. Prijatno još jednom. Prijatno.